Nisam snimanje. Ja se zoomira života ti. Ja mislim se zoomirao malo. Čekaj. Stani, nisi bre, pusti. I neće ti Vonić. Valja. Saš uđala, što se neće uđala. Nema veze. Što dobro, a? Kako je stari, ono, X-Sport. Kako se zove ono sranje? Hoće biti dobro to? Ajde da će komu jebe mater idemo snima pa... Uf, ja znaš ako stoji. A? Ako ti vidiš da se odlijepljuje, miči ga. A nije ovako neće. Znači, Roko niđer, kad pređe doli traka preko sebe, nema Boga da se odlijepi. A ovdje vidiš zalijepljeno, nema trika. Ajde, i snima se, ja sam pažnju. Ne snima pravo, ali ne. A stajalo snima. Jeli? Ne života. E, komu jebe mater? Daj! Spust, dođi. Ajde. Ajde ispred. Kako je dobar spust dođe, bruk. A ovdje nije bilo loše, ovaj zadnji dio. Ovo se vadi svakog vrata. Miki Milane!
Hrvatska, Rus! Rastresan. Da mi si smorala, ubio mi se ovdje. Tu je. Ima li brancina? Koja drama ne bude. Nije sam krenja loš uvod, jel? Uvod je se ono loše, otišao si u pesak, ovo si dalje lagano.